Kad dođe novinar na, na neko takmičenje, a ne zna detalje, obično pita ko je glavni. Meni su rekli da ste vi glavni, samo da... Na takmičenju, plivačkom takmičenju uvek vrhovni sud je glavni, tako da danas sam ja dobio tu čast i ulogu da vodim ovo takmičenje. Ajde najpre, vi ste sigurno iskusni i prošli ste mnoga takmičenja kad ste došli ovde, ako niste ranije bili. Prvi utisak, mi Pirčanci volimo da, da nas hvale malo. Jeste, ja nikad nisam ranije bio na ovom bazenu kad je bilo i organizovano državno prvenstvo. Sad sam prvi i stvarno su utisci fenomenalni. Grad Pirot se pokazao kao izvrstan domaćin, plivački klub Sveti Sava takođe isto pomogao i celoj ovoj organizaciji Plivačkog saveza centralne Srbije, gde se održava posle dugog niza godine plivačko takmičenje kod vas u gradu. E sad, s obzirom da, da se približava otvaranje, samo mi kažete ličnu kartu, odnosno kolika je ekipa, odakle, u kojim disciplinama? Pa imamo, na ovom prvenstvu imamo 19 ekipa iz, iz celog regiona, iz cele centralne Srbije, tako da mislim da smo zadovoljili sve i kriterijume i, i sve potrebne standarde da bi se jedno tako ovako takmičenje održalo u Pirotu.